Пусти. A zar neće da kaže zdravo i Miletu? Da sam znao da je on ovde, ne bih ni došao. A niko te ne tera da ostaneš. E pa onda s Bogom. Samo trenutak, Bole. Danas dolaziš na moj žur prijateljstva. Zar ne? Ne posećujem društvene sedeljke kojima prisustvuje dotični Mile. Hvala lepo. Hvala. Tandera broć. Pošto Bole... Neće da bude prisutan, bit će mi drago da dođem ja, generale. A zašto njih dvojca ne govore? Ne mogu da se sete zašto. Ma mi ćemo dovesti Boleta na taj žur, hteo on ili ne. Ti mu stavi ronšu, dok ja pritegnem kanap. E, šta je ovo? Ma kakav je ovo što? U pomoć! Šta je ovo? Šta se to događa? Pokušavamo da te odvedemo na generalov žur prijateljstva. Rekao sam vam da ne idem. Pa dobro, bar smo pokušali. I pokušat ćemo ponovo! Ostajem ovde sve dok se taj žur ne završi. Dođe ovamo i sedi, daj da raspravimo tu stvar. Ne, nema tu šta da se raspravi, Buljko. Ja jednostavno ne idem. Vidimo se na žurki. O, Bole, ipak si odlučio da dođeš. Voleo bih, ali sam još ljut na Mileta. Držite ga, generale, držite ga! Naljutit ću se i na tebe ako me ne ostaviš na miru. Razumem? Tvrdoglavko! Običan tvrdoglavko! Vratit ćemo mi njega! Ova ljutnja na Mileta će me koštati mnogo truda. Nadam se da će ovo uspjeti. Hoće! Nećete, vala. Ja mislim da hoćemo! Imaš li još neku ideju, Buljko? Izgleda da sam jedino ja krenuo na generalovu sedeljku. Mitka i Buljka nisam već satima video. Valjda će ovaj trik uspeti! Već sam se umorio! Šta li sada hoćete? Ima da te oborim i otkotrljam na tu sedeljku. Ti! Sad bar neće pobeći. U pomoć. Nećemo uspjeti da ga uhvatimo, za što si ti kriv. Ja kriv, sve je bila tvoja glupova ideja. Moja ideja, ali ti si upropastio. Meni si dao da uradim najteže. U pomoć. To je Bole. Gotovi ako mu ne pomognem. Dolazi Bole. Brzo ispada odatle. Drži se za moj rep. Hvala što si mi spasio život, Mile. Svašta. Šta će ti, prijatelji, ako ne možeš da računaš na njih? Neverovatno. Vidi ko dolazi na moj žur. Je li žurka već počela, generale? Mnogo mi je drago što ste opet svi zajedno. A gdje su Mitsko i Buljko? Strašno se svađaju, tamo kod mosta. Ne znam da li će... Evo nas! Žurka može da počne! Friendship is a precious thing, so handle it with lots of care. And when you need it, you'll be sure that friendship will be right there. Lots of